nastavljamo polako sa jutarnjim programom i rekli smo da ćemo u prvom delu ovog jutarnjeg programa pričati o mladim ljudima i onome što pre svega njih zanima, a vi ukoliko vaši mladi kod kuće spavaju, vi im prenesete ove važne informacije o kojima ćemo pričati u nastavku jutarnjeg programa. Sa mnom ovog jutra Filip Jovanović ispred EU Info Kutka, sam lepo rekla. Da, baš tako. Dobro jutro. Dobro jutro i veliki pozdrav svim gledalcima koji nas sada prate. Nadam se da nas gledaju i mladi ljudi, a u svakom slučaju, kao što si pomenula, ukoliko mladi spavaju, ima ko da prenese ono o čemu ćemo danas pričati. E da, pre nego što krenemo pričamo, ja vidim da ovde mi lampica gore, da neko želi da se uključi, verovatno da nešto prokomentariše od prethodnih priloga, pa hajde da ispoštujemo gledalce. Dobro jutro, da li se čujemo? Halo. Slušamo vas, dobro jutro. Halo, dobro jutro, srce moje. Moja Milijana, Srdulence, grada Niša, Niška televizija. I osoblje koje radi u televiziji. Moram nešto da pitam, nikako mi nije jasno da smo toliko, da nas neko toliko voli, pa je nešto stavio u levom uglu 011 Niška televizija, nikako ne mogu šifru da otkrijem i uopšte mi nije jasno i hoću da pitam. Da nas neko toliko voli. Ne znam šta je to. Gde? Na 011? 011 Niška televizija. Aha, tu ste, jel sam dobro razumela, vi ste tu, broj kanala vam je taj, jel? Ne, piše 011 kao pozivni za Beograd, Niška televizija. A ovdje, ja to nemam prilike da vidim ovdje iz studija, pa zbog toga pitam. E, pa zato. Ako nemate, nemojte kad budete imali vremena, pošto imate gosta, onda želim da znam. Nikako mi nije jasno. Da nas neko voli mnogo pa nas želi. Izgleda, ne znam. Pa ne znam pa nas mnogo želi. Ali možemo pesmu da otpevamo. Ima pesmice za to. Ali srećom, vi koji ste redovni gledalci, vi znate na pamet i broj telefona i mail i sve ostalo, pa nije važno na kraju. Nije važno da vam kažem nešto. Imate gosta, neću da prekidam. Gledam emisiju i pozdravljam sve u studiju. Pozdravljam i imam, kako da kažem, oba Vladana. Tako, i pozdravljam video mixa, a vas naročito obožavam i Tamar. Budite pozdravljeni i neka nam dan bude malo vedriji od ovog jutra, ako može. Prijatno. Hvala vam. Prijatno. Hvala što ste javili, hvala što nas gledate i pratite redovno i uvek udelite neki kompliment, naravno. Tu smo i za komplimente, ne samo za sugestije neke i za kritike. Kako je lepo kada se jave oni koji vas obožavaju. Pa lepo je čuti, da, pogotovo ovako od ranog jutra, da znate da su gledalci, pogotovo oni koji zaista znaju kako sve ovaj program funkcioniše, ovaj sa vama ujutru i kad se jave i kažu da su tu. Zaista je lepo. A ja ne radim često ovaj jutarnji program, pa mi je uvek drago kad čujem. Elem, da se mi vratimo na našu temu. Ja sam rekla da pričamo o mladima i o nečemu što je izuzetno važno i zanimljivo za mlade. Čini mi se nešto što mladi do sada se, koliko znam, pokazalo, vole. Informacioni centar Evropske unije i otvorena komunikacija raspisuju konkurs za šestu generaciju polaznika Evropske škole debate i ovaj konkurs je namenjen, dakle, rekla sam, mladim ljudima, u pitanju su srednjoškolci i studenti. Kako sada mogu da se prijave, do kada je otvoren konkurs? On je već njima na raspolaganju. Da, baš tako, konkurs je otvoren već nekih desetak dana i bit će otvoren do 3. novembra, dakle do kraja ove nedelje. Konkurs je namenjen učenicima srednjih škola i studentima na teritoriji cele Srbije. Ovo je inače šesta generacija kako se biraju polaznici Evropske škole debate. Cilj celog ovog programa je da mladi ljudi koji su u procesu školovanja, dakle ili studenti ili srednjoškolci, nauče kako da na pravi način debatuju, da nauče neke veštine javnog nastupa i da na pravi način steknu neka nova znanja i iskustva kada je reč o veštini debatovanja. Mi smo imali zaista ogroman broj polaznika i u prethodnih 5 sezona i pokazalo se da mladi ljudi koji dođu na ove radionice i koji na početku imaju možda i neku tremu, pritisak, kasnije kroz vežbe i kroz radionice koje traju ukupno 8 nedelja, steknu vrlo dobra znanja i što je najvažnije, negde se i oslobode tog pritiska. Imaju naravno priliku da nauče mnogo korisnih novih informacija, jer pored toga što usavršavaju svoje veštine, oni uče i nove informacije o važnim značajnim temama kako na nivou Srbije, tako i na nivou Evrope. Imaju prilike da steknu i bitna znanja o Evropskoj uniji i to se sve pokazalo kao vrlo lepo i korisno za mlade ljude koji već evo nekoliko godina unazad aktivno učestvuju na nivou cele Srbije i mi smo uvek zadovoljni
zadovoljni kada se prijavljuje ogroman broj ljudi i već sada jeste veliko interesovanje, a ostalo je to još nedelju dana da se mladi ljudi prijave. Tri grada, je li tako? Nije samo, dakle, Beograd, pa da onda sad tamo mora da idu na ovo. Naravno, da, nije samo 0.11. Tako je, nije 0.11. Radionice će biti ove godine u tri grada, u Nišu, Novom Sadu i Beogradu i tri grupe polaznika će se takmičiti u ta tri grada. Inače, ono što je važno da pomenemo je da je konkurs namenjen učenicima i studentima iz cele Srbije, dakle, nebitno iz kog su grada studenti ili srednjoškolci mogu da se prijave i kasnije će oni, naravno, dolaziti na radionice u Niš, Novi Sad ili Beograd. I ono što je vrlo važno, verujem, svim mladim ljudima koji dolaze iz nekih drugih gradova, treba i to da pomenemo da će putni troškovi biti pokriveni, dakle ne moraju da brinu mladi ljudi ukoliko dolaze na radionice iz nekog drugog grada, uvek će imati pokrivene i te putne troškove, što je vrlo važno. Inače, koncept je takav da se od druge polovine novembra pa tamo do februara 2020. godine svake subote održava po jedna radionica, dakle biće ukupno... Subotom od 12 do 15 je plan, dakle u Nišu će radionice biti u EU Info kutku i mladi ljudi će po tih nekoliko sati svake subote vežbati. Radionice će biti zatvorenog tipa, dakle samo za odabrane polaznike koji prođu. Koliko polaznika prilike? Biće desetak polaznika po gradu, dakle Niš, Novi Sad i Beograd će imati po desetak polaznika. Oni će učestvovati na tim radionicama sve do februara naredne godine, a onda kada se završi taj proces treninga, radionice i kada oni steknu dovoljno znanje i iskustva da mogu da javno debatuju, onda će krenuti debate po gradovima i ono što je bilo posebno zanimljivo i prethodnih nekoliko godina je da su i te radionice bile vrlo korisne, a nakon toga kada dođu javne debate, mladi ljudi imaju prilike da se nadmeću ili u svom gradu ili u nekom drugom gradu. Prošle godine smo imali javnu debatu i u Nišu i u Pirotu, ako govorimo o ovom delu Srbije. Ukupno je bilo 6 radionica na nivou cele Srbije, 6 javnih debata, a nakon toga ono što bude i negde možda najzanimljivije mladima jeste ta završna javna debata u Narodnoj skupštini u Beogradu i tu se okupi najveći broj kandidata, oni koji budu najbolji tokom ovog procesa radionica i kasnijih javnih debata po gradovima dobiju priliku da se nadmeću u Narodnoj skupštini, a svi ostali koji su učestvovali mogu biti i u publici. A ko radi sa njima? Ko sa njima tih 8 nedelja provodi? Sa njima rade profesionalni debateri i ljudi koji imaju iskustvo u toj oblasti ne samo na našem nivou, na nivou Srbije, već i na internacionalnom nivou, ljudi koji su se nadmetali na evropskom, na svetskom nivou kada je reč o debatama. Tako da i sa te strane će definitivno mladi ljudi koji učestvuju dobiti odgovarajuće znanje, imaće sa kim da rade. Što je najvažnije, dakle, dolaze predavači koji već imaju dovoljno iskustva, koji znaju kako praktično izgleda jedna javna debata i na koji način mladi ljudi treba da učestvuju u tome. Ono što je uvek interesantno na tim javnim debatama jeste to što mladi ljudi budu podeljeni u dva tima. Dakle, jedan tim će zastupati ideju za, a drugi će biti protiv neke ideje. A posebno bude zanimljivo ukoliko mladi budu raspoređeni da budu u onom timu koji zastupa ideje sa kojim oni lično nisu saglasni. I to se često dešavalo da koja god tema da je u pitanju, da neko ima stav recimo za tu ideju, ali da bude svrstan u drugu grupu i onda mora da pronađe argumente, neke činjenice i da na osnovu argumenta odbrani ideju sa kojom nije saglasan. Ali je suština u tome, dakle, da mladi ljudi razviju debatne veštine, da nauče da komuniciraju uz argumente, uz dokaze, činjenice i da na pravi civilizovan način brane svoje ideje i stavove, a da sa druge strane, što je možda i najvažnije u svemu ovome, nauče i da slušaju drugu stranu i da u skladu sa tim i odgovore, naravno, uz valjane argumente. Da, sve su to stvari kojima se slabo, nažalost, posvećuje pažnja tokom školovanja. I negde je, čini mi se, to prava prilika da baš to što ne mogu možda adekvatno, kažem, da dobiju u srednjoj školi ili na fakultetu, osim ako nisu na novinarstvu, jel? Onda mogu da dobiju ovde. Konkretno sam pomenula sada novinarstvo, što znam da si i ti završio ovo novinarstvo i ne znam da li si imao prilike da imaš te neke debate na nekim predavanjima. Ja jesam i znam koliko je to zanimljivo. I upravo to što ti kažeš, imate, zaista niste za taj stav možda, ali nekako morate da ga odbranite i morate da se posvetite tome i naučite puno zaista iz toga. I čak mi ovako se možemo do sutra da pričamo, ali zaista praktično će mladi videti koliko je to značajno i koliko je to stvarno zanimljivo.
Zaista zanimljivo i verujem i znači će i to što će upoznati drugi, zašto da ne, druge mlade ljude iz našeg grada, mislim, njih desetak. Da, i ne samo iz našeg grada, i u prethodnim ciklusima su u Niš dolazili učenici, studenti iz drugih gradova, dakle iz gradova koji su geografski najbliži Nišu, tako da će i ove godine sigurno biti takva situacija i kada je reč o studentima i srednjoškolcima i uvek je korisno, kao što si sama pomenula, i upoznavanje sa drugim ljudima, ali što je možda najvažnije da ljudi mladi ljudi koji su sad još u procesu školovanja, koji negde biraju svoj profesionalni put, da se i na dobar način dodatno edukuju, da steknu neka znanja koja su vrlo bitna, koja možda ne mogu da dobiju u redovnom procesu školovanja na fakultetu ili u srednjoj školi, i zaista ovo jeste korisno iskustvo gledajući iz tog ugla. Da, kako ćete birati, sad ako je veliko interesovanje, a očekuje se i već jeste interesovanje veliko, kako ćete birati ko će? Sastavljanje žiri koji će nakon što se završi ovaj konkurs koji je otvoren do 3. novembra pregledati sve prijave i na osnovu tih prijava žiri će doneti odluku o tome ko će biti izabran da učestvuje u Nišu, Novom Sadu i Beogradu. Inače, formular je vrlo jednostavan, to treba da pomenemo, nalazi se na sajtu EU Info Centra, takođe i na društvenim mrežama svi zainteresovani mogu na nalozima EU Info Centra u Beogradu, Novom Sadu i Nišu da nađu sve informacije. Što se samog formulara tiče, pored onih osnovnih ličnih podataka koji su neophodni, navode se informacije koje se tiču prevashodno motivacije svakog kandidata pojedinačno. Dakle, to je ono što će se primarno ocenjivati. Osnovni preduslov je, kao što smo više puta pomenuli, da svi budu studenti ili učenici srednjih škola na teritoriji cele Srbije, ali presudni faktor biće motivacija. Zbog toga što se i u prijavnom formularu na nekoliko mesta navodi zbog čega mladi ljudi žele da se prijave, na koji način misle da iskoriste znanja koje će dobiti tokom ovog procesa, dakle i na radionicama i kasnije na javnim debatama, i zbog čega misle da je ovakav jedan program za njih važan i koristan. Tako da i ovom prilikom ohrabrujem sve mlade ljude koji se prijavljuju da što preciznije i što inspirisanije, možemo i tako da kažemo, da navedu zbog čega žele da učestvuju, šta misle da će dobiti od ovog programa, jer će to biti presudni faktor. Dakle, žiri kada bude gledao prijave, gledat će pre svega koliko su ti mladi ljudi zaista motivisani da učestvuju u jednom ovakvom programu. I još jedna važna stvar koju treba da pomenemo, prethodno iskustvo nije bitno, dakle treba svakako da se navede da li je svaki kandidat... Nije bitno koji fakultet je srednja škola. Nije bitno, dakle bitno je samo da studiraju ili da su učenici srednjih škola, nije važno da li su ranije imali iskustvo u ovakvim programima ili ne, važno je samo koliko su motivisani, i to će se primarno ocenjivati. A kada žiri pregleda sve prijave, svi kandidati koji budu prošli bit će naravno obavešteni i radionice će krenuti već u novembru. Tačan termin ćemo naravno utvrditi uskoro, ali u svakom slučaju svi koji prođu bit će obavešteni o tome. Dobro, dakle još jednom da pomenemo, 3. novembar je rok za prijavu na konkurs. euinfo.rs je sajt na kojem mogu da se pronađu podaci neophodni, a ja ću svakako iskoristiti tvoje prisustvo u jutarnjem programu gostovanje da te pitam i šta radi ovih dana u Infokutak, imate li puno posla? Mi uvek imamo naravno puno posla i puno aktivnosti, evo i danas imamo još jednu radionicu koja je također namenjena mladim ljudima, dakle ljudima od 18 do 35 godina, reč je inače o treningu na temu medijske pismenosti, to je događaj koji se organizuje u okviru programa Saznaj i razaznaj organizacije AIREX. Tako da ćemo i danas raditi sa mladim ljudima. Tema jeste medijska pismenost, kako bismo mladim ljudima ukazali na tu značajnu temu, i mladi ljudi će imati mogućnost, dakle, da vide kako mediji funkcionišu, da nauče koliko je važno da se prepoznaju eventualno lažne vesti, na koji način možemo da se zaštitimo od nekih manipulacija u medijima, i to je svakako korisno za mlade ljude s obzirom na to, ne samo za mlade, već generalno za celu populaciju s obzirom na to koliko su mediji danas zastupljeni i da na svakom koraku smo bombardovani informacijama različitog tipa. A imamo, dakle, uvek neke druge događaje, pa evo možemo i to da pomenemo da je do kraja ovog mjeseca kod nas je postavljena izložba Generacija bez granica. To je inače izložba fotografija o studentima koji su učestvovali na studentskim razmenama, putovali širom Evrope, pa su eto tu zabeleženi neka njihova iskustva kroz fotografije i kroz intervjue. Imaćemo uskoro još jednu zanimljivu izložbu fotografija koja prikazuje prirodno bogatstvo i lepote naše Srbije. Reč je inače o izabranim fotografijama sa konkursa Priroda u pozitivu. Na taj konkurs koji
su organizovali delegacije Evropske unije u Srbiji. Evo, u infomreže je pristiglo više od 3000 fotografija prirodnih lepota i našeg bogatstva širom Srbije. Izabrane su najbolje fotografije. Postavka je trenutno u Beogradu, a uskoro će biti i u Nišu i u Novom Sadu, tako da i to je još jedna lepa prilika da vidimo kakvo je to prirodno bogatstvo, kakvo je kulturno nasljeđe naše zemlje i šta nas sve okružuje, a da možda nismo ni svesni toga. Dakle, to su samo neki od događaja. Mi uvek imamo interesantne aktivnosti. Neke tribine uvek imate interesantne tako, o različitim temama, stvarno. Da. I tribine i radionice koje su namenjene i široj populaciji, ali i nekim mlađim ljudima. Imamo i zanimljive studijske posete. Relativno skoro smo posetili kameno selo Gostuša na Staroj Planini, koje je prepoznatljivo po tome što je zadržalo i dalje neki autentičan izgled i što ima mnogo kuća sa kamenim pločama i što je zaista arhitektura ostala na neki način netaknuta. To selo je i poznato po tome što je pre nekoliko godina dobilo i Grand Prix Evropske unije za kulturno nasleđe. Zaista jedan interesantan događaj je bio naš odlazak u to selo sa ljudima koji su krenuli iz Niša. Imali smo lepo vreme i stvarno je sve bilo kako treba. I predstavnici medija su bili. Da, bili su i predstavnici medija, bili su i građani koji su bili zainteresovani za ovakvo putovanje. Naravno, na putu ka Staroj Planini smo posjetili i tvrđavu u Pirotu, koja je nedavno rekonstruisana uz podršku Evropske unije. Tako da je to bio jedna lepa stanica na našem putu. Svakako se uvek trudimo da organizujemo što više edukativnih programa, ali da organizujemo i ovakve studijske ture, da upoznajemo Srbiju, da vidimo šta nas sve okružuje, da je lepo i korisno i naravno da stičemo nova znanja i iskustva. Da, a ukoliko neko želi da se raspita malo o tome šta i kako vi radite, znaju verovatno mnogi građani da ste u samom centru grada i da vas je lako naći. I naravno tu je, opet kažem, i sajt putem koga mogu da se informišu o tim aktivnostima. Ja se nadam da će ovih izleta putovanja biti još, s obzirom da sam propustila Gostušu, ali bih zaista volela da idem i da, što kažeš ti, upoznajem Srbiju malo više, da je to tako, s obzirom da je preko vikenda uglavnom je ta organizacija, da, tako da je super za nas koji svakodnevno smo na poslu, pa ne možemo baš da se posvetimo prirodi i našoj zemlji, lepotama njenim. Mislim da smo najavili zaista pre svega ovu važnu stvar, konkurs koji je aktuelan. Pričat ćemo naravno i o tome na tamo kada krene sve to, zašto da ne, da vidimo malo kako ti mladi ljudi rade. Pa to je najbolje u stvari da bi i ostali vidjeli za u buduće kako izgledaju te radionice i verujem da je zanimljivo zaista s obzirom da je debata u pitanju i da mnogo toga mogu da nauče. Ja ti se zahvaljam što si bio gost jutarnjeg programa. Hvala tebi na pozivu. I puno uspeha naravno u svim predstojećim aktivnostima. Hvala, lepo, pa se vidimo u nekom drugom prilikom da najavimo i nove aktivnosti. Naravno, hvala ti još jednom.